Sila Turkoglu, kada je počela da snima seriju Zakletva, nikada nije ni slutila da će ta uloga proslaviti i prebaciti u seriju Emanet koja je od nje napravila megazvezdu. Mlada glumica Sila Turkoglu bila je nominovana za nagradu, a i pobedila je i ostavila je iza sebe, tačnije, porazila je puno starije glumice. Mnogi su ostali šokirani i mnogi su verovatno i zavidjeli Sili Turkoglu, ali njen rad, trud, vrednost se na kraju isplatila. Ona je osvojila prestižnu nagradu i dobila je priznanje za glumicu. Jednostavno, nije lako dobiti ovu nagradu i mnogava nagrada zaista je prestižna, ali 22-godišnja Sila je dobila svoje priznanje. Ona ima i mnoga druga priznanja i zaista čestitamo Sili ovom prilikom na jednostavno dobivanju ove nagrade i nadamo se da će dobiti još mnogo njih jer zaista je i zaslužila.